Mesec koji te čuva dok spavaš. Visoko na nebu živeo je jedan stari mesec. Veliki, svetao, ali i radoznao kao malo dete. Najviše je voleo da noću posmatra ljude. Jedne večeri spustio je svoj sjaj malo niže nego inače. Zašto to radiš? Pitala je jedna mala zvezda. Mesec se tiho nasmešio. Radoznao sam. Želim da vidim kuda ljudi idu kada je mrak. I polako je zasijao još jače, kao da nežno razmiče oblake. Te noći ugledao je jednu devojčicu. Vraćala se kući. Najprije sedela u autobusu i mesec joj je gledao kroz prozor. Kada je izašla, mesec je izašao za njom. Išao je iznad nje, tiho, polako, kao da je čuva. Djevojčica je zastala, pogledala je gore. Zdravo, meseče, tiho je šapnula. Mesec je zasijao još nežnije, kao da je odgovara. Tu sam, pratim te. Djevojčica se nasmešila i nastavila da hoda. Nije se više plašila. Kada je stigla kući, mesec joj je sačekao na prozoru njene sobe. Svetlo je tiho, kao mala noćna lampa. I čuvao je njen san. Od tada mesec svake noći prati ljude. Dok šetaju, putuju, dok sanjaju, dok plove. Ponekad se sakrije iza oblaka, ali nikada ne prestaje da sija. Jer dobar je taj mesec i možda baš sada, dok zatvaraš oči, tiho gleda i tebe. Laku noć.